Kao što vidite, kej je prepun. Počeli smo sa Cicibanki Cicibani, završavamo sa Zdravi sposobni. Tako da imamo 28 trka i što mi je jako, jako drago, 29 stepeni danas, nema kiše, lepo vreme, tu su deca, svi su nasmijani i sami vidite da je danas praznik. Sport je vrlo važno, naravno. Imamo, mi uvijek imamo dva krosa, imamo prolećni. Anja Rancev, neka dođe na cilj, čeka je majka. I jesenji kros, tako da je... Ovo traje... Svetlana Mladenović, neka dođe na cilj, čeka je sestra. I vrlo je važno. Imam čak informacije, profesori i učiteljci su spremali decu za trčanje i nema lepše.